pitam ovako ne za sebe, nego za drugara. Jel stvarno imaš klinci što bodu? Da se malo cimam, da akcijam. Da li možda mi kažeš neke šifre koje mogu da mi koriste, brate? Brate, KJK se zapaja. Čekaj, stani. Kako dođe do toga da se likuje pesma, brate? Spremate novi album. Spremani album, ja kako sam je plan, donio, kako ide, šta se da... Doneo sam ti 5-6 najvrelijih demoa sa albuma, brate, niko nije čuo. Mrdim ona super skank, ali mi rešim na živanši. Ako smo na festivalu, pola repera se plaši. Moram, brate, ti dam drugi poklon. A si lud, buraz, ja ne verujem. Šta njaki onaj Kenny, buraz? Snima tu neku brat muziku i brate onda ide i kao mašta kao crni cerak, to neće traje 2 godine. Buraz! Poštovan dan, dobri gledaci, dobrodošli u moj novi video. Današnji gost hara trendingom sa svojim repom, unosi nervozu estradi. Ali ono što on ne zna jeste da će dobiti vrlo, vrlo skupocen poklon. Tako da će vidjeti njegovu reakciju. A to je... Biba! Brate moj! Šta ima? Šta ima, šta nema na voliću. To, brate, reci mi ovo, brate, ovo prema što mi počnemo, reci mi, ko je koga iskopirao, brate, Biba Struja tebe ili ti Biba Struju, brate? Brate, Biba Struja mog dedu, brate. Biba Struja, spremi 30%. Evo, sa nama je Biba, kao što sam rekao, čovjek koji je član Crnog Ceraka, tako je započeo svoju karijeru, ili? Nema ili. Nego tako, započeo svoju karijeru sa Crnim Cerakom, izbacio nekoliko svojih pesama koje su striktno rap i zadao ozbiljan udarac estradi. Zamrzla se estrada, prvi trending, pesma top, Mango, sada izašla, drugi trending, a No Rich Parents, samo ono, priča za sebe. Brate, radi se, šta da ti kažem, grinduje se. A, brate, cima se, onako. Ne računijam i dalje grindi. Kako je došlo do toga da ti kreneš se baviš muzikom? Brate, iskreno, čuo sam Reljinu, prvu pesmu, ovo, Mećava, Regi Mećava. I brate, ne znam, krenuo sam da pišem, brate. I čuo sam i Armanija, on je isto krenuo da piše pre mene, brate. I ne znam, ništa se tu nije specijalno kao desilo, samo je izašlo iz mene, što sam se kaže. Krenuo, a? Pa da. Ma ne, a to je gas i ono, sve što pišeš je neki kao real shit što se dešava, stvarno nisu neke izmišljotine, nego tačno ono što si proživio, što prođeš. Brate, ja smatram da ti je rap kao da ti predočiš ono što se dešava oko tebe i da je to ono... Znači, buk. Pisac piše knjige, tako ti napišeš nešto, ono... Nešto na... na duši, ali što tako, si ti kroz pesmu. Iskusio, video ili da, šta da. Da. A ne... Pa mislim, mislim da su zato, brate, ljudi ono izložili 200, jer Crni Cerak ubija u posljednje 2 godine. Gde god se pojavite, puni klubovi, svuda je jeste, ono brate, pomama za vama. Jeste. A ne, a to je zato što se ljudi... Zato što smo servirali nešto što nije postojalo pre nas. I nešto što, brate, mogu ljudi da budu zono ujebite. Ovi likovi su to prošli, buraz. Ni ono kao izmislio sam, znaš. To sada je samo seksi Relja bio frontman, sad si ti ušao malo, krenuo da pokazuješ svoje lice, da izbacuješ svoje pesme. Kako je došlo od toga? Jesi hteo jednostavno... Brate, ne, nema tu... Mislim, to sam isprdomo među nama kao seksi frontman. Kao novi frontman, da. Ali mi smo svi jednaki, brate, sve je to ista priča, mi smo drugari. Respekt. Nema tu, nema frontmana, nema ništa, to je neka naša interna fora, mi smo svi jednaki. Seksi je prvi među jednakima, ja sam drugi i to ti je to. Krenuo si svoj neki fazon da furaš, zato što Crni Cerak imate određeni stil pesama koji furate. Da. Ti osjećaš nešto manje komercijalno, malo su ličnije. Da. Ja pišem tu ono baš lično i to volim. Da li je to posvećeno nekoj specijalnoj osobi? Ba, svaka pesma jeste. Respekt. Ili pišem za nekog drugara, ili za devojku, ili za... I za drugare? Normalno. Polako, bato, nisu još toliko dobri. ne tako za drugare. Kapiraš. Prva pesma koju želim da opevamo jeste pesma koja je gorela max, koja je meni iskreno tvoja najbolja sa No Rich Parents mi se kida, No Rich Parents mi isto hit, ali pesma top koju slušam dan danas, ona je relativno skoro izašla, tako? Pa recimo mjesec i po dana, tako ne. Mjesec i po dana, iskreno, pesma iskidala, to je neka pesma koju su u fazonu malo rap, ali kao malo ajmo i na komercijalu, pa, da brate te neke... To mi je recimo najkomercijalnija pesma, ono, probao sam da bude što više komercijalna, Ivana Zečević mi je pomogla u tome. Respekt za Ivanu Zečević. Respekt i pozdrav. Biba top, da opet znaš, nije nikakav disrespekt, nego ničiju nego pesmu. Ne znam, pa to, dobro, ne znam. Dobro, ja sam mislio da ćeš bar moju neku da naučiš.
Znamo u pesmu, Debra. Da, da, jel da, jesam ti rekao, Buret? Ti si top, top. A gdje mi se maje? Znaš da non stop, samo brojim te pare, skini krop, top. Znači mi mi, ajde, proti mi se rave. Bebe, nisu ti ravne jer si top, top. Pa odjebe se male, znaš da non stop, samo brojim te pare, skini krop, top. Sreću priđi mi, ajde. Jure crne i plave, ali nisu ti ravne. Oko mene ti mi magla, a ti si tako slatka. Da li bi mi dala da probam u sve od skanka? Marsera, svemiru sam bio kad si došao do orgazma. Ne možeš da saznaš, niti da razaznaš, da volim kad si ljuta jer to najveća je kazna. Tvoja keva, moja tašta, tebe ako radi mašta, s tobom radio bi svašta. Sveš nova, bolje stoji na podu, vino dodaj mi sodu, pa me vodi u sobu. Sreću sedi na mene, kao ti je na nogu, imam klice što vodu, svi bi sa mnom. Tebra, pitaj. Da to je. Pitam ovako, ne za sebe, nego za drugara. Dobre. Jel stvarno imaš klinicu što bodo? Brate, drugari su spremni na sve, znači nije bitno. Ako si ti drug, ti si spreman da umreš za mene. Dobro, znači, dođi, znači, bato! Nemoj da tirati njega, nemoj da bodem, znači, bato! Znači, spreman si da bodeš. Dobro, Denisa, stilo, brate! Ja ću budem ova riba, te bra, zavozit ću u poslednju refrenu, baš. Ajde, sad, a parka, sada. I on trash, ovde samo cash leti, jer nam pesme idu bolje nego sneg leti. A bojim se setiš? Pomislim na LV koje skidam tako lako i na modriće po telu, jer me grizeš tako jako. Vazduhu me tera, bebo, ne treba mi razlog da skinem sve sa tebe dok se praviš tako važno. Su nam matching, pesme su mi trending. Sve nam miriše na wedding, sve što kažeš catchy. Sve što radiš magic. Sve nam miriše na wedding, jer si top. A odjedem se male, ti još non stop. Samo brojite pare, top. Sreću priđi mi, ajde, zove se mi plave. Sreću priđi mi, ajde, što ti jurite rave. Nisu mi ravne. Imaš ga, vidi, mogu mi sledeći da mi bekove baciš ti, a? Debra, iskreno, je li ovo za bekove iskreno, ili za duet? Vidi, iskreno, Burazeru, da krenemo mi od bekova. Ima prostora za napredak uvek. Uvek ima prostora za napredak. Debra, dogovorili smo se sve. A šta ste teo? Kako je došlo do ove pese, brate? Uuuu, geng, brrrr. Ja sam klinac slobode, brate, teć. Ja sam slušao neke bitove s YouTube-a, ovo bit s YouTube-a, brate, iscimao sam tog nekog dečka iz Mađarske. Kupio od njega bit. Ukrao bit. Prvo sam ga ukrao, prvo sam ga ukrao, pa i svaki reper, prvo ukradeš, pa snimiš. I onda ako ti se svidi... Pa tek onda kupiš, pa da. Respekt. I onda kad sam hteo da iskomercijalizujem malo tu pesmu, pošto je bila drugačija, sam izmenio neke delove i ubacio Ivanu Zečević. I desilo se šta se desilo. I magija, a? Ne, baš je proizvod, je, brate, ludilo. Teško je napraviti pesmu koja je onako ovaj fazon, a da je na prvo... A da nije ono totalni komerc. Tako je, da nije totalni komerc, a da je na prvo slušanje ono da te zaveže, da budeš u zonu uj***. Daj opet da čujem refren, daj opet čega, ja nisam autobus. Dobro, braći. Sve je okej, Buraz. Treća pa smo u prvoj je. Stilo, to ti završeno. Video si da je prošao fazon No Rich Parents sa vržeskim vokalom, što realno i palilo ranije, ali ako si primetio, je sigurno ne se s time baviš logično, vratila se ta fora sa ženskim vokalima, taj klasični rap fazon što je ranije uvek goreo. Ali, brate, vratila se u nekoj čudnoj formi, ono TikTok forma gde će samo tad neki ženski vokal da ti odgovori nešto, brate, da bi to prošlo na TikToku. To nije to, ja gotim taj fazon, ono... Busta Rhymes i to sa kad je refren žen, da peva, to mi je do jaja. Ali ova forma gde ću ja da kažem nešto pa ona čisto da mi odgovori da bi to prošlo na TikToku, mi se iskreno... Ne, to je gaz. I TikTok baš onako koristite za marketing kao i svi što sad radi. Pa, iskreno mi kao grupa slabo, ja sam to sad zavalio od kad sam top izbacio, da bez TikToka u današnje vreme baš i ne može da prođe pesma toliko dobro. Pa mislim može ali mnogo lakše TikTok. Ali ti ovo ti da veliki pogura, boost, brad. Ono koji ti ne možeš da kupiš. Ne možeš, kao ne možeš. Što neki kupuju. Naaa, pošite ga, alo. Elem, ja ovako vidiš. Obukao sam se naš neupadljivo, znači polo, majčica, 800E, taj gas. Nije problem. Pa da, ali nije problem. Obukao malo polo majčicu, da ne budem upadljiv, da ne budem sumnjiv, zato što imam tendencije malo naš da, kako se kaže, pa ne da, ne, da bodem ako moram, ne. Da se malo cimam, da akcijam, razumeš? Imaš akcija. Razumeš, Tera, malo to. E, da li, pošto sam ja početnik, razumeš, ono, nisam još ušao duboko u to, plašim se, brate, da, ono, ne na j***.
Da li možda mi kažeš neke šifre koje mogu da mi koriste, brate? Brate, KJKSZPJ. Čekaj, stani, mora da zapišemo. Kako? Aj polako. KJKSZPJ. KJKSZPJ. A je zakmi? Da, to su ti dve glavne imaš, brate. A ću mi kažeš značenje ili ću samo kažeš? Nemo, hoćeš da zavali sam i leave mealone. To ti je, brate, kad si baš u... Leave mealone. A to ću sam da skontam kada sam, bude vreme. Kad bude, kad vidiš da si u sranju... Kada me život nauči, te vrat. Probaj pa ćeš vidjeti. Znači, kada bude... kada vidim plavo, te vrat, A je zakmi, a? A je zakmi i leave mealone. KJKSZPJ je ono, kad si baš u sranju. KJKSZPJ. Moram te pitam nešto, brate, ali ozbiljno. Slušaj. Šta njaki onaj Kenny? Dosta su popularni, znaš da je sad došao taj period kada se klinci lože na novac, na brate... Šta njaki je Kenny ovaj? S vremenom može da, znaš, zamre i šta će od crne crne gore? Onda će da dođe na brdo da se uzmu ključevi od generacije Z. Nego ne znam šta ćeš onda ti da radiš. Šta je to bilo, brate, šta se to desilo? Brate, pa ne znam, jesi video podcast ono? Pa da, kao, pustio. Pitam kao, je li imao neki razlog za to ili je to samo bilo ono? Ja, koliko sam znao do tad, brate, mi smo ga gotivili, mislim, ono, sve normalno. Ne znam šta je problem sa dečkom bio. Mislim, kapiraš ti, ja kad se vidimo sad ovako, brate, blejimo normalno sve, u istoj smo firmi, isti nam je menadžer i to. I ja ću sad onda da odem, brate, kod Čode na live i pričam kako stira. Ne ide, bro. Baš je loše. Bez veze, da. Loše, brate. Video sam taj izučak na onih TikToku mi iskoči, nisam gledao ceo podcast. I kao gledam, brate, ono crni cerak, to brate, je kao nije, vamo, kapiraš, tamo, nismo gotovo. Nismo u Americi, ono, nisi ti Kanye West, burazeru, ne možeš da ideš ti u emisiju, brate, i da pričaš šta se tebi priča, brate. Nije okej, okay, samo nije korekt. Nije, što kažu da. Ameri about that life, burazeru, da on ide sad tu da Kenja pa da napravi sebi neki problem, burazeru, nego snima tu neku brat muziku. I brate, onda ide i kao, ma šta kao crni cerak, šta ovaj, šta onaj, kao sve sranje, kao to neće trajati 2 godine. Buraz, čemu? Neću ja sad da kenjam, brate, da, ali ono, čemu? Ispoj debil. Da. Ja sam mislio da je to neka fora, zato što znam da ima isti menadžer, da što kažeš da ste u toj firmi. Bez veze priča, skroz, brate. Šta njaki ovaj kaba sepra, alo? Šta njaki ovaj baka? Šta njaki ovaj kaba sepra, alo, šta njaki, alo? Sljedeća pesma koju imamo na repertoaru koja je meni iskreno gaz. Kako je moguće da je toliko izgrmela pesma a likovana je No Rich Parents, brate? I kako dođe do toga da se likuje pesma, brate? Šta to se desi? Ne znam, iskreno, stvarno ne znam. Trudimo se da ne iscure pesme. Ali kako misliš da dođe do toga? Previše ljudi je uključeno u projekat, nas samo ima četvorica. Ček samo da uključim hlađenje sedišta. imamo producenta, ovo ono, imaš drugare koji čuju pesmu, svi... Iga, desi se da procuri. No. Ne radimo to namerno, svakako. Ali opet je kao pesma. Neki. Brate, ali jel da, dobro je prošlo. Jel ovo naslučujemo neki diss track? Nema diss track, ništa. A, također... Nisam ja Niki. Ta pesma ti je nastala, brate. Isto sam čuo neki bit s YouTube-a. I za vozo te pesmu. Pa sam posle kupio, pa je Kela menjao sve u tom bitu. I od moje devojke drugarica je pevala. Vasilija, veliki pozdrav za nju, ona je otpevala vokale za... Vasilija! Vasilija. Dobro, Vasilije? Vasilija, drugarica! Okej, dobro, jesmo. Ja sam zvonio, dobro. Respekt za Vasiliju, brutalno otpevala. Prema što krenuo sam No Rich Parents, imate neke nove pesme, spremate imamo novi album. Imamo spremani album, ja kako sam donio. Kako je plan, kako ide, šta se ide? Brate, ja ćemo biti, ja će ovdje ekskluzivno da bude crni cerak album, prvi! Doneo sam ti 5-6 najvrelijih demoa sa albuma, vrate, niko nije čuo, čuli smo samo mi, pa ti to posle i seci da ne čuju i da ne procuri. Okej. Ali malo ubaci, slobodno. Hoćemo No Rich Parents i onda, brate, da poslušamo novi album. Može. Idemo No Rich Parents, brate. A ti budi Vasilija. Ja ću budem sa zadovoljstvom, Vasilija. Sad ćeš da vidiš, Tevra, da se zajebo što si ikoga pitao sve mene, da ti bude bek. Imam već par spremnih u šteku. Samo je par ženski vopak. Samo jednom, da vidim to ratata. Samo jednom, da vidim to ratata. Pokreni se samo jednom, da vidim to ratata. Druziram samo sa gengom, pa čuje se ratata. Pa stojiš mi bolje nego, lanac u vatata. I pođi stvari slave, ti glavna si nagrada. Pokreni se samo jednom, da vidim to ratata.
kruziram samo sa gengom, pa čuje se ratata. Jel si šla bi niže za mene, ja si ko bi niže za tebe. Bula mi dodaj belve, a bulovi ovde su mene. Dupe je okretno belve, moram će čekaj da stinem ti elve. Dovde je stigo iz favele, mrš, no rich parents. Zato daj, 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 na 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 na. Krenim se samo jednom, ajde sad, ajde sad, ajde. Kruziram samo sa gengom, pa čuje se ratata. Stojiš mi bolje nego, lanac od zlata taj. Pored si pare i slave, ti glavi si nagraza. Kruziram se samo jednom, da tu je ta ratata. Kruziram samo sa gengom, pa čuje se ratata. Stojiš mi bolje nego, lanac od zlata taj. Pored si pare i slave, ti glavi si nagraza. Pokreni se samo jednom. Kruziram samo sa gengom, pa čuje se ratata, ti glavna si nagrada. Hvala ljudi, ali nemojte da delite pesmu, hvala vas. Poštujte umetnost malo. Respect the art. Ja moram da nagađam te, bra. Ali mnogo je jako, Buras, lupat će vas. Misliš? Da ne dajem gas ovako, Buras. Lupa svako sranje mi je on to popa pare, dođe pronto fofa farmerke Marcella, Roma i Glej i Kroko. Samo triple black, black, ništa off-white. Kroz grad, dosta nas, sad igramo Fortnite. Kad ću kruši babu da... Ja stvarno imam problem ako ne vraćam u roku. To se znaju. Šta tebi da pozajmimo je? Pozajmi mi, brate, studio. Na ler. Da izrokam par hitova, a može? Mi ti napravimo hit. Ova ti je malo laganija, onako. Kao Paris Flow što smo radili. Ono kad se začade ksne! Ej! Smrdimo na super skank, al mirišem na živanši. Ako smo na festivalu, pola repera se plaši. Stole glave, kante rade, furaju balaklave. Sad je kasno, majmune. Crni cerak srče traku, znači da je brijanje. Oči su refleti, strelovi se menjaju. Ne požene goste. Debra, kako, Božice, jel sme ovo, brad? A te, si lud. Ti je lud. Vreme, a kako da... pesama ide? 12. 12. Živim kao 50, kurve na TV-u. Samo žele biti, klinke u DM-u. Maštaju, prosvjedaju se za džabe. Puno skoda sam futbaler. Šutne mi od jebe, puno skoda sam Muhammed. Te bro, ovo mi je vošta, moraš da je baš. Lov, ta je sa Lackom, to će bude jaka. Imate fitove neke, jer želiš sada ih odaš ili? Može, brate, imamo, imat ćemo rimski korona na jednoj traci, THC na drugoj. Respekt. Tsunami Neloje na trećoj. Uuu, dojaje, dojaje. Četvrta će da bude sa Rastom, sve ostale smo mi solo i bit će jedna sa Lackom, ali njega smatramo kao član. Kao član, da, sa Rastom, Buras, to će bude ludilo, a? Biće, biće. Vrate, to jedva čekao čujem, majke. Iskreno, kako se ovo zove? Ispoštao sam te kao niko. Vrate, hvala ti. Ljubite, vrate. Datum ne znaš još? Ne znam još. U narednih mjesec, dva. Rekli smo septembar, bili smo prebukirani ovu sezonu, stvarno nismo mogli da stignemo. Ja se nadam da će biti neki oktobar, neću ništa ni da pričam ni da obećam. Brate, nemoj ako ćeš da lažeš, Buras. Ti lud, brate. Mogu samo jednu stvar koju znam da bi trebalo da bude u septembru. U stvari ne znam ni to, nisam siguran. Do jaja, e. Mnogo obaveza imamo, ali sa jednim dečkom, vrlo popularan. A nije bak. Somor! E, ovdje ćemo, stanemo, brate. Imam jedan poklon za tebe, brate. Nije valjda. Da, imam poklon za tebe, čekaj da stavimo. P. Pa da li mogu? Može brate, naravno nikakvo problem. Ja stavio ovdje čisto rekreativno. Jel smetam ovdje, brate? Jel sam ovdje lagan, brate? Buraz, jel on zna ko smo te bre, treba da botem... Pusti. Da pusti, a? Sad tuđu me. E, imam poklon, brate, za tebe, krio ga je Filip Lane. Brate, patike, samo mi reci, Burazeru, koji si broj? 47. Stvarno? Brate, ja sam ti malo ozbiljni igrat, brate, nismo malo već. Ovo je, mislim, lepo su patike, ali su 46. Dobre su, a? Sjećat ću nokte. Lano sam malo. Mi su ti dali dobre informacije. Gledamo te, bro. Dobra, milja je. Alo? Te bre, ali mogu... Da probam da uđem. Ali moguće da se ovaćemo. 47, iskreno, brate, samo Air Force mogu 46. Jo, moguće da sam te, brat, toki ret, buraz, koji blam. Au, brat. Koliko nema.
Zamenit ćeš to, bako, nije problem. Ej, pomeri se malo napred samo. Imaš, desno ti je elektronsko podešavanje, samo unapred. Pa to što ne... Gurniš go napred, to. Pa ništa, brate, zato što ti ovo malo, moram, brate, da ti dam drugi poklon. Daj, sine, šta ti je? Poklon za mog brata, najvećeg. Čekaj, evo, brate, za tebe. Opa, čekaj. Je se vidi na kameri? Pa jesi ti budala. Ebra, Submariner. Submariner Rolex, imaš ovdje papire. Ne mogu stvarno da uzmem čuku, razljubite vrat, gotivim te, sve ufulom. Čekaj, a ti znaš, brate, da nije kulturno odbijati... Znaš ja da si ti u lovi, to. Ne, ne, a ti znaš da nije kulturno odbijati poklone, buras, ti lud. Evo su ti papiri, brate, nov sat, 21.6.23. Ma dobro, fokus. Stavit ćemo ga u studio, brate, da se zna. Pa što, bre, stavim studio u burazem? A, to jesi lud, prva čuka od bake. Ti lud, jero, ovo je za tebe, brate. Kao što se vidite... Mi si trebao, stvarno, gotivimo te burazeru, braci, brate, ali ne treba. Submariner Rolex nov. Evo, Tera, probaj sat, izvoli, ovo je tvoj sat sada. Znaš da ga nisam izvadio iz kutije uopšte? A si lud, buraz, ja ne verujem. Čovjek koji ga izvadio... Respekt za baku, stvarno... To je, ti si prvi čovjek koji ga izvadio iz kutije. Pao je prvi rođa. Rođa, idemo! Idemo, bre, ljubite, brat. Baka, brat. Probajte, bra. Ovaj sada je tvoj... Luci, majke mi je, buraz. Nov novcijat iz salona, brate... Ko ti sljedeći dolazi u klip kao? Pa ne znam, ko hoćete, bra, javite se ako hoćete Rolex. Javidećete da snimate. Čekaj, jesi pritisao, jesu? Ote, bro, gledaj kako vrišti čuka me za jepa. Alo! Koliko čuke vrištite, bro? Alo! Buraz, gledaj kako. Što ne, jel ti je, malo ti je velik, nije? Taman? Malo je velik. Mora malo da, naš. Da landara, ja volim, rekli, ja volim ovako, vidiš mora, da mi bude da ne može spadne. Mora malo da landara, ja vidiš da ne volim da mi, a od svakog, brate. Mora malo da landara. Buraz, znači sat je, kažem... Mnogo si bolesna glava, Buraz, ne znam. Ostavi ga, pa ostavi ga, Tero. Ostavit ću ga, ljubite, brat, znači, nemo ništa treba da kupuje. Ovo ti je, znači, sat sa papirima, čist, sve ureda, nije ništa, ono, neka sumnjiva priča. Imaš ovde karticu, kažem ti, 21.6.2023. nov novcijat sat. Možeš da odeš u Petrovića, Rolex ili bilo koji, ono, salon satova Petrović, zato što... Neću ja, brate, da idem nigde, ti meni da si kasio, poklonio, brat, bi ga nosio, ne, brate, to, kako zove, možeš odeš da skratiš gde hoćeš, kako hoćeš, zato što je sve čista priča. Hvala ti, brate, stvarno brate, ništa, brate, ovo je tvoje, izvoli, hvala, brate, to je za tebe, a mi idemo dalje da se vozimo. I nije prank, brate, to da znaš, nije ono kao posle klipa, kao... Vratit ću mu ja posle. Ne znam šta ti kažem, sem hvala, brate, i da si mnogo luda glava. Ništa, Burazeru, drago mi je, ti se sviđa, nadam se ti se sviđa. Sti lud. Sti lud. Tera, gledaj ovo, Tebra. A što ću ti te, Buraz, a što ću ti te, Buraz, što ću ti te, ej. Poslušali smo novi album, poslušali smo dva hita, poslušat ćemo sada i treći najveći hit, nova pesma Mango, trenutno druga u trendingu. Bez spota. Bez spota, ali, zato što nema spot, brate, i za to sam odlučio sve ti iznenadim. Sve baka danas rešio. Tebra, odlučio sam ti iznenadim i da ti poklonim jedan spot uz pesmu, za pesmu Mango. Ja može, Buraz. Ako ste mislili da poznajete neko ko je bolestan, niste upoznali baku. E, čekaj, sad smo na setlu, brate, sad se vidi. Odi ga daj, odi ga daj, unazad, donazad malo. Do, tera se, da se čukremo, da se, da živelimo te, bra. Vi živelite čašao, mi živelimo Rolexima, alo, tiću. Što kažu, nismo isti, buraz. Mango izbacio se pre dva dana, već je druga u trendingu, bez spota, tako da veliki respekt. Sad ćemo nju da poslušamo. Brate, hvala tebi što si bio gost, što si došao. I sad ćemo poslušati, očekuj onu pesmu samo, ne znam. Ćemo da vidimo, brate, vidi. Bar nešto teksta da znaš, meni to dovolj. Ne, nego pesmu za mene te, bro. Stil ne, od, to bro. Će biti, ja ti kažem za sad. Idemo, Mango Biba. Nema, bez toga, bez toga, bez toga. A te krizo to? Bez toga, Biba tekst, čuti. Koža od manga, kosa je plava, srce od stakla, slemina, tri put ulica ravna, pluća od skanka, deca favele, praćena džipom, rasto sa tripom, da drugi su bolji, a prodaj im priču, istu po dva put, ko kasirka žvaku, šta pljunem na traku, vidim u danu, je rasno u mraku, sam, a i vodi me malo na stranu, da vidiš mi tamnu stranu, da lomu jebo sam te u čanu! A već mi je 25-a. Vreme mi ide i nestaje. Novi klinac oko zgrade petlja. Nek pazi samo da ne padne. Topli kruži ko planeta. U mome kraju to ne prestaje. Da sad sa mnom ne nestaneš. Reku bih da greška je. A već mi je 25-a. Vreme mi ide i nestaje. Novi klinac oko zgrade petlja. Nek pazi samo da ne padne. Topli kruži ko planeta. Tebe bi
samo da vozim. Ulica svira mi foršpil. Znaš da idem gde mi idu braćama, samo nek pljuju mentoli. Po gradu nam kruže da je moj. Ja volim kad mi tako kružiš kukomer su tvoje usne slađe mi od skanka. A već mi je 25-a. Vreme mi ide i nestaje. Novi klinac oko zgrade petlja. Nek pazi samo da ne padne. Brate, to je dobra traka, iskreno. Brat, to sam je, baš sam je napisao ono. Brate, traka vošti, a kakav je spot? Samo mi reci kako. Spot? Kakav je spot? Samo mi reci kakav je spot, evra. Znači, Straja, Malo samo i Leo na aparatima. Malo samo na šipu, evra. Šalimo se, naravno. Iskreno, brate, Petar Kački dole da napiše par, brate, ono, beliški posle ovog spota. Da znaju kako da rade. I oni što su mi radili Tokio, nek nauče malo doktora. Tako da, brate, Mango izašla, da li ima neku priču ili samo ono kao sedeo sam, čuo sam bit, opet me zavozalo i uklano, stvorena ono, je pesma. Čuo sam šta bit. Šta te vozi da piše, pišeš ovakve, da kažeš i u neku ruku poluemotivne pesme, brate, jel? Brate, meni je muzika to neko izraža, mislim, ja kad pišem ja svoju sam pesmu, da nije naša grupna, da nije neki kao gas, ono. Brate, ja to gledam da bude nešto malo ličnije burazeru, nešto što mi, da onaj ko sluša tu pesmu, da malo ono razmisli, da razmisli i da osjeti. Ne, respekt. I da se poistoveti sa tom pesmom. Brate, ja i verujem da postižeš to, buraz, jer to su ti tekstovi, a u isto vreme možda slušaš i da uživaš, nije samo onako da osjetiš tekst, pa da, već, brate, te... nije mračno. Tako ono, je. Možda je tematika nekad malo mračnija i to, ali pokušavam da ono... Da raspoložen ljudi što sam. Da bude letni vibe Cabrio priča, a? Pa da, malo. Kašte, late night chill. Late night chill. Brate, hvala što si bio gost. Hvala tebi. Čestitam što si ti... me ugostio, hvala na satu, ljubi te, brat. Ljubi tebe, brat. Daj, ga patike, ono, sam uzao sebi, ne? Čestitam ti, brate, na svom uspehu koji si do sad postigli. Čestitam vam na uspehu koji ste postigli kao grupa. Veliki respekt za sve to i nadam se da ćemo nešto u budućnosti polo snimati, da ćemo se opet zajebati. To je bilo to, to je bio Biba, a vi lajkujte video ako ste svidio, a i ako nije, subscribeujte se, postavite član unuka najjače institucije na Balkanu, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Aha. Evo čukaj, da ti vratim. Ne. Ćao.